Ja skaczesz ty, gore, stacje. Je top jemenu gepek szegam. Rzyko, piękne, trzeba sąsiedniemu dać. Boga. Mi smo razoržali polcajcevo. Sve smo muzeli, i bateriju, i tejzer, znači, i... baba, mogućio sam ti da je troje u autu, znači, ovo se pika, ako da nas je troje, u stvarno se petero. Da ti bude lakši i sunrise. Samo diši duboko. Hvala ga. Znaš da ti, Munjo, možeš više njih da dobiješ na skill nego na skokove. Samo na vožnju. Danas sam ja igrao protiv Bandere, brate moj. Ja njega ganio Kraulikom, nije mogao pobjeći. Ja uzao Sunrise 4 puta u pobjegu za 13 minuta. Tu jedan se prevrnuo, tu i tu. Levo, sad ga zvonio. Tu, puna šlom, to je to pobjegao. I opet levo. Lagano, puste, lagano, znam. Samo da vozi Voki sve. Schumacher vozi, znači... Nije, ima niko iza, to je to GG. Stano ovo, aj. Lagano, gdje vraci, nije ovo zabavno. Ne, sad dalje ide u varpa. Dobra, treba sati i Zoki vraciti. Jebi ga. Treba meni sati, ide u varpa. Hoće da, valja da evo do brand. Treba vama sati. Ajde, mi odmah vozi gore favele, mi odmah do kraftom, ajde. Čekaj, čekaj. Mislim da će on ići pravo na favela, treba i malo da spritajmo, samo se punču. Dakle, oni prođu to. Gdje munja boga da sjednem naprijed. A hajde. Nadam se da im je zanimljivo ovo. Da, da. Pa lepa, ajde, lepa, ako hoće, tako da hoćemo. Sam pritim uzvi carry, volam kos, a carry i sjedemo. Tako, brate, znaš ti mene malo prisko ti kažem, duša me zabolila, brate, zbog onoga, brate. Da smo ajde nešto uradili, brate, ono što li treba, pa i ajde, ali druže. A i nas, sjećam se, baba, kad smo ono security pravili, i nas su zamalo otjerali. Evo ti pitaj šta su nam rekli. Evo ti pitaj šta su nam rekli. Izlazite, kaže, napolje, boli me kurac, mi vama ne dolazimo, kaže, ja ti, kaže, ne dolazim tebi, kaže, kuda. Jao, buko fluorocent, ono, znaš, kao... Ja sam vama rekao. Ja sam vam rekao. Znači idemo sad kraftat, idemo glavno, i onda opet zlatarom, pa opet kraftat, pa banku. Mogu li pitat nešto? U stvari da kažem.